Da, možemo da počnemo. Uvaženi gosti, poštovane koleginice i kolege, dobar dan. Hvala vam što ste se odazvali u ovako velikom broju i što ćete danas sa nama biti na promociji prvog broja beogradskog nedeljnika Beogradski glas. Nešto više o profilu ovog nedeljnika govorit će gospodin Milan Bečević, koji je glavni i odgovorni urednik Beogradskog glasa, i gospodin Saša Radulović, predsednik pokreta Dosta je bilo, narodni poslanik. Nakon njihovog izlaganja novinari će naravno imati prilike da postavljaju pitanja, a posle toga ćemo imati i prigodan koktel. Pre nego dam gospodinu Bečeviću, zamolit ću kolegu samo da malo pojačamo ton. Da li se sad bolje čuje? Hvala. Zamolit ću kolege novinare, ako budu imali pitanja, da se naravno predstavi imenom i redakcijom, i druga molba za njih je da se upišu u spisak prisutnih kako bi znali ko se odazvao promociji, i naravno za sve vas molba ako možete da isključite mobilne telefone. Reč ima glavni odgovorni urednik Beogradskog glasa, gospodin Milan Bečević. Izvolite. Dobar dan i hvala vam što ste došli da pogledate u lice prvom beogradskom nedeljniku. Nije baš prvi, ali je jedini u ovome trenutku. U pokušaju da ispunimo onaj glavni postulat uspešnog marketinga, budi u nečemu prvi ili drugčiji. Manje je bitno da li smo prvi, ali mislim da smo drugčiji, a vi ćete sami proceniti da li sam u pravu. Pre nego što nešto kažem o profilu ovog nedeljnika, samo ću malo koleginicu da dopunim i objasnim prisustvo gospodina s moje desne strane. Sem njegovih funkcija koje ima političkih, to je čovek koji je prihvatio da podrži ovaj projekat osnivačkim kapitalom i dobrom voljom. I hvala mu na tome. On će posle o tome verovatno nešto više reći. Znači, ideja je bila da se pokrenu novine koje će biti prostor svima onima koji u ovom trenutku imaju želju, pravo, mogućnost ili ideju da kažu nešto drugčije, da kažu nešto novo, da iznesu svoj drugčiji stav o životu koji se živi u ovome gradu, da kažu svoje mišljenje, ako su politički angažovani, da kažu nešto o svojim političkim idejama, programu i tako dalje. Mislim da ne treba da se ubeđujem da je potreba za jednim ovakvim novinama bila očita. To je bio dovoljan razlog da se upustimo u ovaj projekat, uprkos tome što, ja sam to i u uvodniku naveo, da je u ovom trenutku ukupan zbirni prodati tiraž svih nedeljnika na području cele Srbije, znači ne Beograda, jedva da dopire do 20.000. Mi smo hrabro ušli sa istim tolikim tiražom na tržište, svesni da nećemo imati preterano mogućnosti ni novca da podržimo reklamom i marketingom, da podržimo ovaj projekat, da bi što više ljudi to uzelo. Zato smo to rešili da postignemo tako što ćemo izazvati tražnju sadržajem. Onim što ljudi neće moći da pročitaju na nekom drugom mestu. Naravno, svi vi i oni koji budu novine uzimali, ovaj broj i sledeće brojeve će moći da to potvrde ili da na neki način opovrgnu. U svakom slučaju, ekipa je mala, ali odabrana, ekipa koja nema za sobom ni profesionalnih, ni privatnih repova, što je vrlo zgodan trenutak za napade oni koji bi da ovo sujete. Prvi broj smo radili u nenormalnim uslovima, o tome ne bih sada da kvarim užitak promocije i nekog svečarskog trenutka. Ja sam to podvukao crtu, iduće godine će biti 40 godina kako se bavim novinarstvom. Nisam doživeo ništa slično, kažem o tom potom, ako bude bilo prilike i ako bude bilo
provokacija na neki drugi način. U svakom slučaju, ovo je bio porođaj carskim rezom uz epiduralnu injekciju. Mislim da smo zakoračili u pravom smeru, da smo zakoračili dovoljno jasno, čvrsto i odlučno, da smo napravili prostor da će zaista svi, znači ne samo ljudi koji misle drugčije u odnosu na zvanično i aktualno državno mišljenje, a samim tim, znači, ljudi koji pripadaju takvom mišljenju imati prostor da iskažu svoje stavove, da ih sučele, da ih objasne. Mi ćemo to da na pravi način kanališemo i bez ikakvih, da tako kažem, navijačkih strasti, sklonosti, da pokušamo da napravimo jedan ozbiljan forum koji može da pomeri neke stvari, bar mi verujemo da može da pomeri. I verovanje je ono što je mene i održalo 40 godina u ovom poslu, verovanje da može da se napravi više, bolje i uspešnije. Nadam se da će deo vas potražiti za svoje misli, za svoje pisanje i tekstove utočište u ovim novinama. Meni će svakako biti drago da stranice otvorimo za sve vas. Hvala na podršci vašim dolaskom. Zahvaljujem se gospodinu Bečiću. Reč ima gospodin Saša Radulović. Izvolite. Hvala. Prvo da vas pozdravim sve. Evo, u rukama i vi držite i ja držim prvi broj Beogradskog glasa. To je trenutno jedini beogradski nedeljnik koji praktično ima jedno nepretenciozno ime, Beogradski glas, ali veoma pretenciozne namere, kako me uverava urednik, da postane glas razuma. Naša odluka, odnosno odluka Pokreta Dosta je bilo da podrži ovaj projekat. Ta odluka je oslonjena na nekoliko motiva. Prvi motiv je da svi građani Beograda, u svih 17 opština u Beogradu, zaslužuju jedne novine u kojima mogu da čitaju o temama koje ne pokrivaju takozvani nacionalni, odnosno veliki mediji. Drugo, da svi građani, kao građani čitaoci, mogu da utiču na sadržaj jednih novina, da utiču na sadržaj kroz svoje tekstove, kroz pisma, kroz primetbe koje će se objavljivati i da budu sigurni da to neće završiti u nekom uredničkom košu, nego da će se redakcija ozbiljno baviti tim informacijama. I treće, kontrola medija u Srbiji je prešla sve granice. Znači, tražiti od prostor koji je ostao za neko objektivno, pravovremeno informisanje je sveden na sporadične slučajeve, pojedinačne slučajeve, medijske incidente, tako reći, koji se praktično pojavljuju s vremena na vreme i kao takvi su potpuno izolovani, marginalizovani, gde nam na naslovnim stranicama praktično svih medija dominira, ja bi to nazvao reality sadržaj. Ovo su motivi koji su nas podstakli da pokrenemo ovo, jer znamo da bez slobodnih medija koji govori o teškim temama koje stoje pred svakim društvom, nema demokratije. Znači, mediji jesu preduslov demokratije, preduslov političke utakmice u bilo kojoj zemlji u svetu, pa i u Srbiji. Sad, neko će kazati koje su garancije nezavisnosti jednih novina i za koji stoji jedna politička opcija. Ja mislim da je mnogo važnije pitanje koje su garancije nezavisnosti gotovo svih medija koje imamo u Srbiji i za kojih formalno ne stoji ni jedna politička opcija, a znamo da je stvarnost potpuno drugačija. Glavni urednik ovih novina je Milan Bečejić. On je, verovatno ne znate to, bio jedan od urednika lista Demokratija 1991. i 1992. godine, ako se ne varam. To je list Demokratske stranke 90. godina. U redakciji tog lista su bili Zoran Đinđić, Nikola Milošević, Vojislav Koštunica, Košta Čavoški i tako dalje. Što se tiče nezavisnosti ovih novina, sva pitanja treba da usmerite ka glavnom i odgovornom uredniku i ka njegovim saradnicima, odnosno timu koji je odabrao. Oni odlučuju o sadržaju ovih novina. Nama je bitno da na tržištu postoje novine, postoji mediji koji je slobodan i otvoren za sve političke opcije. Pokret Dosta je bilo ni na koji način neće uticati na uređivanje ovih novina.
Nama je bitno da postoji prostor za dijalog za koji mislimo da danas takav prostor ne postoji. Ja sam jedan od ljudi koji veruje da snaga ideje, ta istrajnost, doslednost, hrabrost, na kraju krajeva će pobediti golu silu, osrednjost i strah koji vlada u celoj Srbiji i ove novine su jedan korak u tom pravcu da praktično dođemo do tog slobodnog prostora, se ljudi oslobode straha i da znaju da imaju drugi ljudi koji misle kao i oni. Ovo treba da bude prostor za sve političke opcije. Ja se nadam da će to biti, da ćemo barem na ovom mestu moći da postignemo sinergiju i da se pojave sve i opozicione i druge političke opcije koje će moći, odnosno imati prostor da pišu u ovom mediju. Tako da veliko mi je zadovoljstvo da budem deo ovog projekta. Dosta je bilo učestvuje samo sa osnivačkim kapitalom, podržavamo ovaj projekat i podržavamo ga na sve moguće načine kao što bi podržali svaki drugi medij, zato što znamo da je ovako nešto prvo potrebno Beogradu, a onda i celoj Srbiji. Hvala. Hvala i vama, gospodine Raduloviću. Ako ima nekih pitanja, izvolite, kolegi novinari. Izvolite. Maja Nikolić, televizija N1. Gospodine Raduloviću, rekli ste da će biti svih političkih opcija, ne samo opozicionih, ali evo ja ovde ne vidim ništa o vlastima. Koliko mogu da vidim, sad nisam videla ništa da ste pisali o tome. Da ponovim još jednom, sva pitanja oko toga šta je u novinama, uređivačka politika i šta je sve pokušano, trebaju da budu usmereni ka odgovornom uredniku, pa prenosim pitanje na njega. Vrlo jednostavno. Ponuđeno je gradonačelniku Beograda intervju u prvom broju, što su smatrali da je normalno, prirodno, džentlmenski, da u prvom broju Beogradskog nedeljnika bude intervju sa gradonačelnikom. Nije bio raspoložen. Izvolite. Da li ima još neko pitanje? Ako pitanja nema, ja se zahvaljujem našim gostima, zahvaljujem se vama što ste prisustvovali ovoj promociji i zamolit ću vas da ostanete u ovoj sali, jer ćemo u ovoj sali imati koktel. Hvala.